Ćao drugari, evo s razlogom, možda se pitate koji je, zašto snimam u mojoj dnevnoj sobi. Pa iz prostog razloga jer smo ovaj projekat, to jest ja sam ga počeo pre nekih godinu dana, baš u ovoj prostoriji dok radionica još uvijek nije bila gotova i s osvrtom na tako nešto, a već uz projekat koji je uznapredovao, želim da se vratim baš ovde, evo papučica varijanta, tu smo danas sve kako treba i naređao sam bukvalno sve ovde da skapirate o čemu se radi. Ovo je projekat Rogastik, inače ovogodišnji build na kućištu koji radim za Case Mod World Series 2020. Znači radi se o Cooler Master Cosmos 2 25 Edition koji, evo, nadam se da će biti drugačiji u odnosu na mnoge modove koji su rađeni u ovom svetu, a baš na ovom kućištu. Inicijalno, kao što sam i u nekim od prethodnih videa vezano baš za ovo kućište rekao, krenulo je sve sa potrebom da napravim sebi mašinu za rad. Znači, bukvalno kao neka workstation mašina i naravno primetili su to vendori i proizvođači hardvera i rešili da im pomognu. Stoga, evo, ja sam poređao sam hardver koji je trenutno tu, sa kojim se raspolaže i sa kojim se radi. Nešto je u mojoj sopstvenoj realizaciji, kao što je, na primjer, Intel procesor koji sam kupio specijalno za ovu mašinu. Radi se o 10700 procesoru koji mi je više nego dovoljan sa svojim taktom, a potrebno mi je samo jedno jezgro za SolidWorks. Tu je matična ploča od Asusa posljednje generacije Z490 Gaming Strix Silver Bela, je tako, znači da ide uz ovo Silver i tako dalje. Adata je stari partner i tu je izašao sa fenomenalnom DDR4 memorijom Spectrix, evo ga, D50 i ovim fenomenalnim 1 TB SSD-om, pritom je RGB, vi znate da ja mnogo ne volim RGB, ali ovo je Rogastik, mora da bude rogastično, tako da tu je tu, naravno, stari partner u svemu ovome i glavni pokrovitelj takmičenja Case Mod World Series je Cooler Master sa ovim fenomenalnim, najnovijim belim Cycle Flow, tako, i 1000 W napajanje. Što se tiče napajanja, prvo da vam kažem, zaista sam pokušao da napravim nešto drugačije i mislim da sam i uspeo. Još uvek nije završeno, radi se na tome. I generalno ideja, kao i uvek u mojim buildovima, je Waterblocks koji je stari partner, rešen da u ovo kućište uredim jedan monstruozni radijator koji teško gde može da spane. To je 3x180 i ja sam uspeo, kao što vidite na ovim nekim renderima ili ne znam u kom delu ovog videa, ali sve će biti jasnije kasnije kako se to radi.
Uglavnom, EK Waterblocks je također pomogao tu sa ovim fenomenalnim najnovijim proizvodom, a to je specijalni GPU holder, i sad to vidite negdje ovdje, to se sve odvija, pošto mi je potrebna da jedna grafička karta, jel te, stoji uspravno tu. Naravno, tu je i procesorski blok Velocity u RGB ediciji. Zašto RGB? Pa jednostavno želim da sve to bude malo drugačije u odnosu na moje standardne build. U ovom projektu idemo sa specijalnim distro res, da kažemo, rezervoarima. Ovo je manja edicija, ovo je, da kažemo, neka distribucija koja se nalazi na specijalnom mjestu, možete to i vidjeti, sad ću to objašnjavati sve u kućištu. Uglavnom, pokušaj da se smesti vrhunsko hlađenje, gdje će na jednom ogromnom radijatoru kroz njega duvati kroz jedan specijalni tunel ovi ventilatori i praviti, da kažemo, taj neki pritisak kroz to saće i klasično se ventilirati od ozdo na gore pritisak vazduha. Također, dugo to nismo radili, znači dugo nismo lično radili kablove za neki mod. U pitanju je Bellic Paracord. Moja bolja polovina, ja, eto, ajde kažemo, uglavnom se nema vremena, rade se 1000 drugih poslova, nema se vremena za kabliće. Ovaj put smo rešili da u skladu s ovim modom, jel te, i projektom, obučemo kablove u Bellic Paracord. Paracord zato što ne možemo dođemo trenutno do drugih slivova, s obzirom na situaciju koronu, uvoz s AliExpressa i tako dalje. Sad, ajde da vas uputim malo i unutra kako sve to izgleda. Do sada ste sve mogli vidjeti na ovim snimcima šta je rađeno, kako je rađeno, zašto je to tako. Ja mogu i da objašnjavam i dalje, ali sve to bez dok ja vas ne provedem sad trenutno kroz kućištu unutra, nad sad trenutnim stanjem. A sad ćemo sve ovo da raspremimo, pa ćete vidjeti kako to izgleda unutra. Tadam! Ovo do sad nije bilo prilike da se vidi ni na Facebooku ni na Instagramu, ali evo gdje smo trenutno stigli. Kao što možete vidjeti, evo ga veliki distro, tu je ispod pumpa, grafička karta, evo ga veliki radijator. To je umeće bilo ubaciti pod uglom od 45 stepeni ovdje. Sad, tu je grafička karta, ono što će se svi da mi kažete, ali to je da ideš nešto sa starom grafičkom kartom. Da, ovo su moje dve GTX 1080 Ti koje imam već nekih 3 godine. Ističu garancije uskoro i mogu da vam kažem da nemam potrebe za boljim, osobito u ovoj mašini, jer ako bude došla bolja, bit će ili neka Radeon Pro ili Nvidia Quadro karta, jer za softver u kome 3D modelujem je potrebno da, jel te, bude neka karta koja će raditi akceleraciju. Ova radi donekle, ali ne u potpunosti, tako da nije to, ali jednostavno softver je registruje i kao takva postoji registrovana u radu. Međutim, treba će neka bolja, bit će zamenjena, za sad idemo sa njom. Nisam uspeo da dođem do novih primjeraka serije 30 ili nove serije 6 Radeona, tako da jednostavno čekam da se isprsim sa novcem, što nije baš uvijek jednostavno. Naravno, ja sam onoliko zahvalan svim partnerima na ovom projektu koji pomažu meni da dođem do ovakve jedne mašine, ali eto, mora da se izdvoji dosta keša za ovo sve sad što vidite. Ja ne sam da pomenem cifru koliko je izdato na izradu distroa, na metal, na aluminijum, na savijanje, na farbanje i sve ostalo, da bi jedan mod izgledao ovako, da kažemo, ekskluzivno. Tu su i najnoviji fitinzi iz EK Waterblocksa, to je ta specijalna edicija, da kažemo, sedefastih, da nazovemo to na srpskom, sivo sedefastih, koje zaista se uklapa u ovaj aluminijumski dizajn. Ovdje je taj novi GPU holder, jel te? Tako da vidjet ćemo i njega da malo customiziramo. Uglavnom, zaista čvrsto, sve tu stoji, ostaje samo routing. Naravno, pre toga sam specijalno redizajnirao ovdje ovaj nosač, pošto na nekim fotografijama vidio sam i kako iz domaćeg i tako i sa strane IT scene komentarisali. Ovo je, da kažemo, neka
varijanta koja, eto, morala je da se desi da bi ja proverio tačnu poziciju pumpe, da li će ići gore ili dole. Naravno, odlučio sam se za neke fiksne stvari, za fiksno neko opredeljenje i to je upravo, da kažemo, ova neka pozicija koja će biti, da kažemo, regulisana i koja će tu tako stajati. Biće mnogo atraktivniji i lepši. Da bi sve to što se tiče rutinga cevi izgledalo mnogo ekskluzivnije, napravio sam i ovaj mali distro, bez obzira na ovaj veliki distro rezervoar, napravio sam i mali distro koji će stajati upravo ovde i pomoći će da odande dovedem cevi i lakše razvedem bukvalno ravno cevi, da to bude onako sve simetrično. Mnogi ljudi vole da to bude simetrično, da ja poneki put volim da napravim neki raskol u svemu tome, ali ovaj put ću gledati da to bude što simetričnije i da izgleda zaista onako, da cevi budu ravne, kao što vidite odavde će doći ovde, pa odavde ide ovde, odavde od procesora, pa se vraća nazad, ovde će imati 3 jednake cevi koje idu kao u ovom delu, da ne pominjem ovaj dole sklop. Uglavnom, sve postavka je maksimalno dobra, ja sad čekam još neke limove da se ovde dorade, ovde će na plafonu ići ventilatori koji će isisavati sav taj vazduh koji ubacuju oni ventilatori od pozadi. Sad ću zatvorim ovo pa ću vam pokazati kako izgleda sa zadnje strane da bi skapirali u stvari kako prolazi vazduh upravo kroz ova sača na ovom radijatoru. Idemo pozadi. Tada! Tu smo gde smo. Tu su ta 4 ventilatora koje uduvavaju unutra u komoru vazduh. Unutra postoji jedno peraje koje gura vazduh kroz rebra, tako da ja ne garantujem, još ovo je neki moj, da kažemo, pokusni projekat kako će to funkcionisati. Uglavnom, kad pravite tunel između ventilatora i radijatora, povećavate pritisak vazdušni na sama rebra na radijatoru. Nadam se da će to uspeti sve. U svakom slučaju, radijator je preogroman i tolika mu je disipaciona moć toplote da on i bez samih direktnih ventilatora bi trebao da hladi, da ne kažemo bez ventilatora. Mora da postoji ipak neko strujanje, s obzirom da je kućište, da je napolju bilo bi drugačije, ali mislim da će ovi ventilatori dovoljno doneti pritiska da kroz sama sača radijatora izađu i naravno gore izađe toplota, da će potpomoći ovi ventilatori koji izvlače. Sad samim s tim, s ove strane treba dođu još neke maske, poklopci za kablovi i tako dalje, ovdje su 2 mesta za SSD-a koje treba da kupim, jer tako, znači nisam sve dobio, mora nešto da se kupi, dakle treba kao što sam kupio i ovo kućište. Svi su pitali uglavnom gde je mesto za power supply, za napajanje, ono je upravo ovde i ja sam sve pripremio, vidite i eksterni kabel, tu je sve i ono će stajati bukvalno ovde sa kablovima tu. Znači, eto, sve je tu blizu, bit će slivovani kablovi u belo i to je to što se tiče zadnjeg dela, naravno sve će ići aluminijumski poklopci, te kad stignu vidjet ćete kako sve to izgleda, totalno stealth, sve zatvoreno, sve na šafić i nema da se vidi ništa, samo kablići i pomalkice tamo gde izlaze. Tako da eto, to je ta strana, pored ovoga hoću da vam se pohvalim i zadnjom stranom. Ovo je mnogo teško već, ali evo da vidite s ove strane kako izgleda zadnja strana kućišta. Napravljen je, da je bio inače otvor za napajanje, napravljen je poklopac, izvučena je struja za napajanje, ovo je cover za GPU holder i to je to. Clean look, jednostavno ovo ćemo da skinemo vjerojatno u nekom trenutku, tu će ići ventilatori. Ono što je bitno i što još nisam prezentovao, a sutra bukvalno idem po te neke delove, uz ovaj mod će biti, uz ovaj projekat će biti modovane i miš i tastature. Treba stignuti Cooler Mastera, to je sve su stigli, treba da preuzmem sutra, i miš i tastaturu koji će ići uz ovaj projekat. Pošto je sad cijela priča da to bude jedan moj, da kažemo, radni računar, mašina za rad, potrebno su mi miš i tastature, ja već imam neke, mislim da uklopimo sve tu jedan lep dizajn, vidjet ćete, da kažemo, neki mod tastature na jedan drugačiji način. Miš će tu možda biti graviran i tako neke stvari, ali što se tiče tastature napravit ću nešto novo što do sad nije viđeno. Možda i jeste jer se to popratio same modifikacije na svetskom nivou, ali na našim prostorima sigurno nešto novo i drugačije. I još jedna stavka koja kasnije ovo kućište, to je ovaj front panel lift. Kad ga spustite, dobijete pogled na ovo. Šta je ovo? Lim. Za sad nema ništa. Ono što je ideja, tu će stajati display
koji će prikazivati trenutne parametre rada ove mašine. Spremanje display, također display što trebam da pokupim, uglavnom 1024 puta nešto piksela, touchscreen i tako dalje, bit će tu sa maskom, sa specijalnim softverom koji će to sve prikazivati, sa okruženjem koje ću sam napraviti, jel tako? Ne znam kako ću se upuštati na to da to sve predstavljam, ali mogu da vam dam linkove ako vas to nešto malo više interesuje oko svega toga. Uglavnom, eto, treba tu da dođu još neke maske, na ovaj deo, ali što kaže da ne smara više, imam 1000 još nekih iznenađenja, da ostavimo nešto za drugi video. Uglavnom, što se tiče prvog videa, odnosno vam skoro sve tajne. Neću da vam odam još jednu veliku tajnu, a to je kako planiram da rešim ove staklene panele i kako će oni poprimiti, da kažemo, oblik cijelog projekta, ali o tome svemu u drugom videu. Za ovo je bilo dosta, imali ste, vidite, toliko pokrivalice, toliko svega. Pozivam vas na Neša SS Mods, zapratite ako vam se dopada, kako na Facebooku, društvenim mrežama ostalim, tako i na YouTubeu.